Zdravo i dobrodošla u prvi video na kanalu. U ovom videu ćemo pričati o tome kako neki mali trikovi, kako neki sitni koraci mogu da naprave veliku razliku kroz vreme kada je u pitanju samopouzdanje i mišljenje koje imamo o sebi i o svom telu. Kada pričamo o samopouzdanju, prvo što želim da pomenem jeste tuđe mišljenje. Zato što mi često sumnjamo u sebe zbog toga što poverujemo ljudima da ono što oni pričaju i da ono što oni žive i u šta veruju mora da bude nekako i istina i za nas i za naše živote. Sva sreća, pa ne moramo da kopiramo tuđe živote ukoliko to nisu neki životi koji nas inspirišu. Onda kada znamo da zapravo tuđe mišljenje je odraz uverenja, iskustva, karaktera, načina života te osobe i da ne mora da ima nikakav efekat na nas. Drugi vidiš onako kako vidiš sebe. I kada neka osoba priča o drugima, ona zapravo najviše priča o sebi. Jer ljudi gledaju u istu stvar i vide je potpuno drugačije. I to je dovoljno da shvatimo koja je priroda mišljenja. Osobe koje imaju zdravo samopouzdanje i koje prihvataju sebe neće ismevati i unižavati druge ljude, jer kada živiš svestan život, ti zapravo želiš da budeš deo rešenja, a ne deo problema. I kada voliš i poštuješ sebe i svoje telo, onda želiš da i svi drugi ljudi tako žive. Zato što vrlo dobro znaš na svojoj koži koja je razlika u tome kada živiš kao najveći kritičar i onda kada postaneš sebi najbolji prijatelj. Neuporediva. Jedna od trikova koje sam i sama koristila kada bi drugi ljudi na negativan način komentarisali mene ili moj izgled jeste da postavim sebi pitanje šta mi on ili ona sada govore o sebi. I stvarno mi se nikad nije desilo da je osoba koja je nešto negativno i na bezobrazan način komentarisala zapravo osoba koja je zadovoljna sobom i svojim životom. Dakle, pitanje šta mi ova osoba govori sada ovim komentarom. Jer to što je neko nešto rekao ne znači da moramo da imamo na to reakciju. Ne zaslužuje svako tvoju reakciju. Drugo pitanje koje je vrlo korisno jeste da li želim da imam takvo mišljenje o sebi, ako se upucamo na neku kritiku. Da li mi koristi da imam takvo mišljenje o sebi? I ono što je isto jako važna stvar jeste promjena perspektive na telo. I ta promjena perspektive na telo i promjena slike o telu jeste nešto što postaje način života. To nije instant rešenje. Tako da je važno da se ne postavljaju na početku neka prevelika očekivanja, već da se ide korak po korak. I meni je dugo trebalo da to usvojim i da integrišem u svoj život, ali stvarno sam se više puta uverila da često kada idemo sporije i kada u putu uživamo, da zapravo tada brže i stignemo. I kako već neko vreme živim na moru, primećujem da se retko koja žena zapravo osjeća slobodno i opušteno i zaista samopouzdano u svojoj koži. I uvek je tu neka misao koja u pozadini koja govori stvari poput vidi kolike su ti noge, vidi kakav ti je stomak, ovakav celulit samo ja imam, vidi ove dlake što sam ih preskočila, samo jednodnevni kupaći smemaju i njemu mi je neprijatno. Ili sa druge strane, ako izbegavamo da imamo takve misli o sebi, onda to primećujemo na drugim ženama. I važno mi je da vam kažem da čim druge žene kritikujemo, osuđujemo, omalovažavamo, znači da nas iznutra nešto žulja i da je vreme da pogledamo u svoje oči, a ne u tuđe tela. Zato što nas tuđe tela ni na jedan način ne ugrožavaju. I da iza svakog tela, iza svake zadnjice, iza svake pojave živi žena sa svojim vrlinama, manama, strahovima, željama i iskustvima o kojima uglavnom ne znamo ama baš ništa. I kada menjamo perspektivu na svoje telo koju sam pomenula malo pre, upravo prvo što se radi jeste da se fokus stavlja više na sebe, a ne na druge. Jer tada kada osjetiš da se ne osjećaš dobro, da imaš negativne misle u svom telu, možeš da postaviš sebi pitanje čije su ovo reči? Da li moraju da budu istina za mene? Ili koja druga misao bi mi trenutno više prijala? I da samo menjaš tu perspektivu kada počneš da razmišljaš o tome da li se osjećaš bolje kada misliš o sebi da ne vrediš dovoljno jer izgledaš na određeni način, da te niko zbog toga neće prihvatiti, da ne izgledaš dovoljno dobro za plažu, da ne možeš da se oblačiš onako kako ti se oblači jer se zapravo ne osjećaš slobodno i komfortno u svom telu, ili se osjećaš bolje sa one druge perspektive kada se otvoriš samo za to da je moguće da prihvatiš svoje telo i onda kada želiš da ga promeniš.
Zato što je prihvatanje zapravo neophodni korak ka promeni. Da je moguće da priznaš i da prihvataš svoje nesavršenosti i mane koje nisu bauk, već su prirodne i deo života, jer savršenstvo kao takvo ne postoji, ni za koga od nas. I da je svako telo uvek spremno za plažu i da leto treba da bude još jedno godišnje doba koji je izvor zadovoljstva i uživanja, a ne frustracije. Kroz rad na sebi dolazimo do spoznaje u što su nas sve zapravo uverili, a što nam ne služi i što ne mora više da bude naša realnost. Prevelika očekivanja od svog tela i stremljenje ka savršenostima su neke od tih sabotirajućih uverenja, jer su to zapravo samo nas ukopavaju u to uverenje da nismo dovoljno dobre i da nam je potrebno nešto s polja da bismo se osjećali i ponašali bolje prema sebi i prema svom telu. Ono što nam je potrebno kod promjene perspektive o telu jeste da shvatimo koje su to misli koje nas sabotiraju, da prihvatimo sebe i da ih menjamo. Sada kako da ih menjamo? Tako što ćemo umesto tih sabotirajućih misli koje smo osvestili, da napišemo one za koje bismo zapravo volele da ih živimo, za koje bismo zapravo volele da budu naša istina. Jer mi možemo i imamo i pravo i odgovornost da biramo za sebe svoju istinu. Takođe, u ovoj temi je važno da kreiramo svoje standarde, da pravimo svoje definicije za samopouzdanje, jer samopouzdanje je vrlo širok pojam i za svakog znači nešto drugo. I samim tim više te neće brinuti tuđi komentari onda kada znaš da najmanje veze imaju sa tobom, a najviše veze sa osobom od koje dolaze. I onda kada odlučiš da upoznaš sebe i da dozvoliš sebi da poštuješ svoje telo u kom živiš, da gradiš samopouzdanje u skladu sa svojim prioritetima i da kreiraš svoje standarde u skladu sa svojim vrednostima, a ne tuđim. Ono što može da ti bude jako korisno jeste i povezivanje sa telom, jer kada živimo sa kritičkim načinom razmišljanja, mi se udaljavamo zapravo od svog tela i gubimo tu suštinu. I kroz bolja pitanja možemo da se podsjetimo zašto je sve zapravo naše telo zaslužno i koliko zaslužuje da ga bezuslovno prihvatamo. Telo nam je prijatelj, a ne prepreka. Povezivanje sa telom može da bude kroz meditaciju, kroz vođene afirmacije, koje ja lično jako volim, kroz osluškivanje, kroz prisutnost. Baš sam nedavno osmislila program Neukroćena, koji za cilj ima upravo to povezivanje sa telom i promjenu slike o telu kroz zabavan i edukativan sadržaj, kroz đuskanje. Tako da, ako je to nešto što ti treba, ostavit ću link u opisu videa da možeš da saznaš malo više o tome. Treća stvar jeste da imaš u vidu sledeću rečenicu. Tvoje telo nije pogrešno zato što nije savršeno. Svako telo je savršen mehanizam. Znači, savršenstvo koje se danas promoviše kroz raznorazne filtere i operacije je zapravo izmišljena stvar. Ja to volim da zovem jeftin način razmišljanja, zato što zapravo takav način razmišljanja čini da se osjećamo jeftino, jer naša vrednost ne leži u našem fizičkom izgledu. To ne znači da ne treba da vodimo računa o sebi i o telu, već se radi o tome da kada upoznamo sebe dovoljno, kada prihvatimo sebe kompletno, počnemo da na telo gledamo kao na prijatelja i da ga slušamo. Da smo tada zapravo u stanju da se pobrinemo za sebe iz dobrog osjećaja. A ne iz osjećaja nisam dovoljno dobra, pa moram da radim X da bih izgledala Y. Već iz mindseta radim ovo za sebe jer ću se osjećati bolje i zato što to zaslužujem. Dakle, trikovi za povećanje samopouzdanja koje i sama živim nisu zapravo trikovi, već način života. A to je shvatiti da tuđa mišljenja ne moraju da budu naša istina. Da možemo birati svoju tako što ćemo korak po korak menjati percepciju o svom telu. Da možemo da osvestimo misli koje čine da se osjećamo jeftino i da kreiramo standarde u skladu sa svojim vrednostima. Da znamo koje su naše vrednosti. Da prihvatimo svoje nesavršenosti jer u prihvatanju leži moć. I ono što je jako važno kod teme ličnog razvoja i samopouzdanja jeste da jačamo svoj unutrašnji autoritet, svoj unutrašnji glas i da mudro biramo u koje misli ćemo da verujemo.
Želim te da stvoriš takav unutrašnji glas koji ćeš da voliš, koji će da te podržava, da budeš dobra prema sebi i svom telu. I da više veruješ glasu prijatelja u sebi, umesto glasa kritičara. To nije naučna fantastika, već veština koja se gradi i ne trebaju ti srećne okolnosti, već odluka da to želiš za sebe i da to zaslužuješ. Nadam se da će ti neka od ovih pitanja i drugačije perspektive i ovih trikova biti korisni da se oslobodiš tuđih mišljenja i da više uživaš u svom telu. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!